se, sreća će se zemlja zvat, put narodna vojska prođe. Sreća će se, sreća će se zemlja zvat, ovako se svi sada osjećaju kao mi. Tiše. Tiše, tiše. Još se bio. Izgledalo je da se pre neki dan rat sasvim završio. Ušli su u Beograd. I gotova stvar. Si tu žur pusé, da ne vori vas. Dan la nui eternel, in porté san retur. Ne puronu jamais, sir l'océan des âges. J'étais l'ancre, in sal jour. Darko će ti pomoći. Ne vidim šta je to, Jovana. Čekaj. Ma, dosta mi je već tebe! Joj! Jovane, šta je to, molim? Nisam teo. Jovane! Šta sam mislio? Što li sam to mislio? Kada počne to stanje? U detinjstvu je drugčije. Kasnije se desi. Čovjek jednog dana konstatuje da već odavno ne sme u životu ni korak da pruži čestito. Obruči oko njega sve se više steže. Jovane,
Neću se odazvati. Baš se neću odazvati. Šta radiš? Ništa, nešto sam mislio, ne znam. A što mrmljaš sam sa sobom, čoveče, ko neki starac? Šta je tebi po boku? Ne znam, Caco. Mislio sam na detinjstvo. Pa? Detinjstvo. Koliko godina smo onda mogli da imamo? 12, više. Šta misliš? Čega sam se setio? Nikad ne bi pogodio. Ajde, ne govori gluposti, molim te. Gde mi je sad taj češalj? Ostavila sam ga kod tetke, sigurno na detinju. A evo ga, evo ga. Pa ne misliš valjda tako u postelju? A kako ću, ćeš u bundi? A da, ja... Sasvim sam nešto drugo htio da ti kažem. Da... Posle toliko lutanja, kolebanja, da sazrela je u meni neka snaga da kao pravi pisac kažem istinu o ovom vremenu, ovom narodu. 100 naših za jednog Nemca. Zamisli samo to. Razumeš? Da. Čovek koji nije stajao sa strane, da bome, ja sam bio na razbojištu. Pokušavao sam nešto da učinim. Da. Sve sam to gledao izbliza. Da naslikati to besprimerno stradanje jednog naroda. Naslikati. Eto, to je važno. Shvatio sam svoju misiju. Da. A što ti to meni govoriš? I što uopšte to govoriš? Da, naravno. Da li te je to ikada i zanimalo? Tvoje meditacije u ovom trenutku zaista ne. Ide, zašto ti mene stalno kriviš zbog ovog i ovakvog ishoda događaja? Ajde, kaži. Ni pomena. Zašto nisi postupila po svojoj pameti? Ti uvek ćutiš, a ja sam kriv. Lepo sam predlagao da pre nedelju dana pobegnemo iz Beograda u selo dok ne prođe prvi talas. Logično sam rezano ovo. Da, jesi rezano. Samo bi nas tamo pohvatali ko mačiće. Zahvali Bogu što smo saznali da su nas tamo već tražili. Ja ponavljam, bio je jedan jedini pametan način da odemo. Da odemo iz zemlje tad kad su otišli svi. I Nemci. Ako si kriv, kriv si jedino za to. Niko pametan nije mogao da predvidi ovakav ishod događaja. To su huni, to je brutalno. Tako bez milosti, bez suda i presude. Bez argumenata. A nažalost, draga moja, u ovom ratu u proceni situacije su se prevarili mnogi umni ljudi i sve velike sile i oni koji sada dobijaju ovaj rat i oni koji ga gube. Jeli? Jel umeš ti da mi objasniš zašto smo mi danas pobegli sa dedinje od tetke? Tamo nas niko nije tražio. Jesi li ti pametna, ženo? Jesi ti, molim te, pametna ili pri sebi? A? Prvo, tvoji divni rođaci su nas, tako reći, sami iz straha izbacili. A drugo, tvoj brat je pre nedelju dana pobegao iz četnika, a sad se uvukao u njihovu vojsku. Šta misliš da me nije iz straha prijavio da se dodvori? Ili da ih čekam u vili, jel da? A ovako smo lepo sami upali u mišolovku. Naći ćemo već sutra nešto. Ja se nadam da je Milan primio našu poruku i da će sutra uspeti da nas negde prebaci. Ne znam, Jovane. Samo znam da je ovo posljednje mesto na kugli zemaljskoj da ja i ti treba da budem. O, Gospode Bože, ženo, kad ćeš se urazumiti? Kad ćeš se urazumiti? Ja sam, gospođo, Gina. Šta je, Gina?
Strašno. Tražili nas. Uđi. Prekjuče, uzoru. Uđi, ženo, Bože. Šta je? Ja sam rekla da je gospodin pobegao iz Beograda pre 10 dana. Ubiću ga, gospodin, ako saznaju. Niste trebali da dolazite. Hvala, ne nikako. Ja neću da vas odam, gunem vam se. Vi ste me spasli od gladi ove 4 godine. Do ujutru će ona ćutati. A ujutru, ako krenemo... Pa hajdemo odmah, molim te. Kuda? Ma neću sam glavu da stavljam na panj. Oni mogu svakoga časa, razumeš li, svakog časa? A šta si mislio? Hajdemo do Jovanovića, a? Nisu tu. Do moje sestre. Šta misliš, a? Do moje sestre. Ona je njen svekar. Nemam poverenja više ni u koga. Mi šolovci smo. Ako Milan dođe sutra da nas traži ovde? Mi šolovci smo. Ti si to već rekla. Jel da si rekla? Jeste, rekla sam. Upravo si, upravo si. Si poneo ono. Zašto pitaš? Zato što smo se tako dogovorili. Ništa se mi nismo dogovorili. Ako Gina slučajno ode u upravu grada i prijavi nas... Gina je odana, žena. Smirimo se. Potpuno sam miran. Smiri se, molim te. Ma miran sam, dobro, miran sam. Boga mu živoga, šta ti je? Miran sam, miran sam. Se dešava u njenoj glavi. A ne, slobodna je. Neko odluči kako hoće. Zato što smo se tako dogovorili. Treba prvo raščistiti sa samim sobom. Sjećaš li se? Čega? Moje svadbe. A zašto pitaš? Onako. Ej, nikad ti ne pitaš onako. Hvala na komplimentu.
Gde sam ono stao? Pa kao i obično, kod raščišćavanja sa samim sobom. Misliš? Ne, ozbiljno pitam. A da, ovo sam hteo. Baš se radujem što si tu da zajedno pretresemo. Razvoj događaja u svetu pomaže mi da raščistim mnoge stvari koje su me godinama mučile. Vidiš, a meni se od dolaska Hitlera na vlast sve zamutilo. Ne vidim kuda srlja čovečanstvo. Razumim, razumim. Ti si još pod utiskom svega onoga što si doživeo u Francuskoj. Na kraju krajeva, dragi moj, sam rat kao masovna klanica grozan je. Ali u ovom ratu, bez obzira ko će direktno pobediti, dešava se nešto mnogo bitnije. Šta je, ne dopada ti se? Slušam te. I mislim kako na naše oči propadaju i poslednje iluzije o čoveku i nekom vajnom humanizmu. To za nama čini zato što propada stara, dobra Evropa, tobože demokratska, tobože parlamentarna, tobože humanistička, a u stvari trula i senilna. Kome je potrebna takva Evropa? Svetu koju je do sad vodila, ona ne može nikakvu novu koncepciju da ponudi. A sloboda? Sloboda ličnosti? A sloboda ličnosti, glupa parola liberalne inteligencije. Sloboda ličnosti je ni nikakva koncepcija, njome ne možeš da pokreneš ljude. Evo, uzmi kod nas. Dozvoli, a kakve koncepcije slede onda iz tvog stava? Molim te, zašto me prekidaš? Dozvoli da završim. Najbolji dokaz da sam u pravu, ali da ovo sam hteo. Evo kod nas, u jednoj mladoj naciji koja je tek jednom nogom stupila u tu Evropu, vodeća klasa za nekoliko decenija samo degenerisala se. Da, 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 tvoja i moja klasa. Znam, znam, znam. Tišina, komfort, ona zguši. E, zato je potrebna velika obnova. Restauracijo magna. A to je više i od tvoje i od moje individualne pobune. Znaš, Jovane, ja iz inostranstva nisam imao prilike da redovno pratim te tvoje članke po novinama i časopisima. Ali, ja ne znam, ali čini mi se, taj tvoj antitradicionalizam i to tvoje antievropejstvo dozvoli, ne znam, ali čini mi se da sve to ide predaleko. Ne, gospodine moji, u tome jeste razlika između bolševizma i pokreta koji hoće da pruži novo ohrabrenje svetu u ime te Evrope, samo jedne drugčije. Ajde, ajde, kaži slobodno. Nove Evrope, kaži Hitlerove Evrope. Neću da kažem, jer možda nije to to. Ja stvari gledam iz perspektive našeg naroda, koji ima svoje specifičnosti i slovenske i balkansko-turske. Divan narod, ali se guši u bedi i inertnosti svoje. Njemu je potrebna takva radikalna promjena. Evo, uzmi našu pravoslavnu crkvu, na primjer. Ja vidim ogromnu šansu da se stvori jedna nacionalna ideologija, sinteza drevnog pravoslavlja, jednog novog, modernog i snažnog evropejstva. Razumeš? Ja bih razumeo da ti to govoriš, recimo, ajde, 30. godine. Dobro, pa čak i 35. Ali Jovane, danas je 40. Mi za sobom imamo Španiju, Čehoslovačku, Poljsku, okupirane od Francuske. A ti sa tim svojim idejima upravo u ove dane približavaš jednoj vrsti novog varvarstva. Pa to je fašizam, Jovane. Ja za sada moram ti reći, Darko, ne vidim načelne suprotnosti između tog mog razmišljanja i te nove doktrine. To ti mogu reći i ništa više. Znaš šta, Jovane, nazovi ti to kako hoćeš. Ali u današnjem trenutku je bitno to da je Hitlerov nacizam krenuo da podjarmi sav slobodni svijet. I što je još važnije, on u čoveku hoće da uništi dušu. Uništavanje duša. Lepo zvuči, nema šta. Što? Tebi je to smiješno, jeli? Ali dozvoli, razmisli o ceni kojom Evropa plaća senilnost ili ne znam kako vi već to kažete. O, dragi moj, šta bi ti hteo, pa nema ništa džabe. Izvoli, Darko. Izvoli se. Caco! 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 Hodi da vidiš koga sam ti doveo. Hodi. Iznenađi. Darko. Darko. Pa otkud ti? Francuska je kapitulirala, pa su naši diplomati vraćeni u zemlju. Ja sam to potpuno previdela.
Već smo uspeli da se posvađamo. Jeli? Idite u kabinet, sad ću ja, pa da nastavimo debatu. Samo izvolite. Da, da. Koliko godina se nismo videli? Ne znam. Možda pet. Više. Mnogo. Zašto nisi pisao? Zato. Jesi oženjen? Nisam. Zašto? Ne znam. Da bi ti možiljak. Jeste. To je bilo... To je bilo u ovoj sobi. Zar ne? Nemoj da govoriš ništa. Samo kad si došao. Važno. Čovjek bi znao da se postavi kad bi situacija bila normalna. Dobro, dobro, to sam već rekao. Kada? Međutim, sada niko ne pruža šansu za razgovor, za argumente. Bilo ih je još kakvih. Nisu svi ljudi šićardžije, crnoberzijanci ili krvoloci. Može se nešto učiniti iz ubeđenja. Postoje ljudi spremni da prime odgovornost. Jedan ministar, na primjer. Jedan intelektualac, pisac i političar. Ministar znači član legalne vlade koja je legalno funkcionisala tokom okupacije, vodeći narod, brinući se o hlebu, krovu, olakšavajući razne teškoće, posredujući između civilnog stanovništva, vojske i okupatora. Da. Da, da, da. Ja jeste. Ja. Jovan Orlović. Prema tome, morao bi da bude u najmanju ruku javni proces, javno suđenje i odbrana. Prema rangu mome i moje funkcije. Ne. Gospodi se ne može dokazati da smo mi zbog toga ostali u zemlji. Zbog toga, a ne za ne znam čije lepe oči. Njoj je jedino važno bilo izvući glavu po svaku cenu, makar i bežati sa okupatorom. Pa ja bih time priznao da nisam u pravu. Čim otadžbinu napuštam u društvu njenog najomraženijeg neprijatelja. Ja nisam isto što i taj neprijatelj. Ne dozvoljavam da budem izjednačen s njim. Pobednik je uvek u pravu. Bez želje za olakšanjem kazne ja se borim ovde za potpunu istinu o stvarima. Za svoju mirnu savest takođe. Za opravdanje svog vlastitog života i angažovanja. Postojali su važni argumenti. Oni se moraju ozbiljno ceniti na sudu koji hoće da postupa po pravdi. Sve bi to bili naivni izgovori da ne postoji nešto što u celom ovom kompleksu pitanja ja smatram presudnim. Postojala je koncepcija, red, rad i mir. Čuvanje glava naših sunarodnika. To je glavni adut. Glavni adut, da.
I ja sam mogao da bežim 1941. Mogao. Mogao. Pa dobro, molim te, si konačno nešto odlučio. Poslednji je čas, Jovane, Nemci upadaju za nekoliko dana u Jugoslaviju, to svi kažu. Shvati pitanje, krajnje ozbiljno. Pa dosadilo mi je to da slušam. Ah, dosadilo ti je, dosadilo. Pa Jovane. O, Bože. Slušaj, ja ne volim taj krug političara i buržoazije s kojima ćemo se potucati po emigraciji. Ne volim. Pa ne vole ni oni tebe, pa smo kvit. Alo, Darko, jesi ti? Jesi promenio odluku o odlasku iz zemlje? Pa nema tu pametnog sada. Caco, to sam ti već rekao, zar ne, Mila? Dobro, a ti lično, ti? Ja? Ja se ni u kom slučaju ne mičem odavde. Pa čak ni sa mnom, mislim, ni sa nama, ne? Ha? Ali Caco! Dobro, dobro. Znači, ostaješ u zemlji. Da. Da. Doći ću ja odmah. Doći ću, doviđenja, Seko. Je li to bio Darko? Darko? Bože, Jovane, pa šta je tebi? Da, ništa. Govorila sam sa Sekom Delijanis i oni se također kolebaju. Misle da je život u emigraciji dosta neizvestan, nesiguran i kažu da je možda ipak bolje ostati ovde pa zavući se u mišju rupu i čekati razvoj događaja. Da. A ako ja želim da ostanem u zemlji? Molim te, daj mi još malo vremena, molim te. Tirarirara, nema vremena više, Jovane Orloviću, ne dam. Nema vremena. Pa slušaj, stvarno, pa možda ćeš sad imati bolju šansu nego pre rata. Kakvu šansu? Za političku karijeru, gospodine. Šta je tebi? Pa možda ja želim tu karijeru. Ne znam, vrlo mi je čudno da si odjedan put vesela. Hoćeš da ti kažem zašto? Pa naravno. Hoćeš sigurno da ti kažem? Sigurno. Kamen mi je pao sa srca što si najzad nešto odlučio, Jovane Orloviću. Ti. Ja odlučio, fantastično. Vi ste se našli u onoj grupi uglednih predstavnika vašega naroda, koji se za sad protive saradnji s nama. Tačnije rečeno, mi se politički pasivno držimo ovih nekoliko meseci. Da, i sasvim je shvatljivo zbog čega se protivi ta vaša grupa. Izvinite, moram da intervenišem. Vi kažete da su vam poznate ideje koje ja u svojim napisima zastupam već godinama. Da. I utoliko je čudnije vaše držanje od aprila meseca. Ideje su jedno, gospodine. Doktor Šulc. Da, doktor Šulc. Ja nisam čovek od akcije. Osim toga, iskreno rečeno, postoji u mojoj sredini jedno tradicionalno ubeđenje. Sigurno je u pitanju predrasuda, ali ona vezana za istoriju dosadašnjih naših odnosa sa Austrijom i Nemačkom. O da, to mi je vrlo dobro poznato. Kao lektor na Beogradskom univerzitetu ja sam proučavao vašu kulturu. Ah, tako? Da. Prema tome, mi moramo računati sa raznim otporima. I baš takvim ljudima kao što ste vi, gospodine, mi moramo da saopštimo sljedeće. Ako se oni, to jest vi, ne uključite u formiranje jednog normalnog civilnog aparata vlasti,
U zemlji će biti zaveden najstroži policijski režim. Neka vrsta protektorata. Samo bi još to nedostajalo. U Berlinu još nije sasvim odbačena ideja da se ova teritorija prosto podeli susednim zemljama, potpisnicama Trojnog pakta. Stvar, kao što vidite, u mnogome zavisi od ljudi, kao što ste vi, gospodine Orloviću. Trebalo bi dobro promisliti pre definitivnog odbijanja saradnje sa Rajhom. Vidite, doktore Schwarz. Doktor Schulz. Izvinite. Gospodine doktore, teško je čoveku da ostane ravnodušan pred tim neveselim perspektivama. Pred apsolutno realnom mogućnošću da tokom ovog rata bude uništena čitava jedna nacija koja je i do sad skupo plaćala svoju istorijsku nezrelost. Da, ja se u tome potpuno slažem sa vama. A vidite, sa druge strane, u zamenu za trpeljivost i korektnost vašega naroda, mi vam nudimo spokojstvo, rad i red. Nudite ili tražite? Svejedno. Mi vam obećavamo da će se u budućnosti vaša nacija još dublje uključiti u privredni sistem Nove Evrope. Da, da, razumem. Ja to podvlačim, gospodine, tu perspektivu. Ja na njoj insistiram. Eto, to je glavni adut. Nemci su pod maskom korektnosti nastupili ucenjivački. Zapretili da će jedan narod izbrisati sa lica zemlje. Akt ljudi koji su u takvoj situaciji legli na rudu, sve je pre nego li, to je onaj glavni adut. Njega moramo uručiti istoriji. Neophodno je da se on probije na videlo. Za njega narod mora da sazna. Svejedno kada. Da, da, tek se njime objašnjavaju stvari kako treba. O čemu razmišljaš? Znaš, tvoji prijatelji kažu da si ti celu svoju životnu filozofiju izmislio i sagradio tako da možeš da opravdavaš moje hirove. Ko to kaže? Darko. Kakva su to pisma? Što nisi malo diskretan? Znate, Darkova. Hoćeš da ti kažem? Kadašnja. Jeste, Darkova su. Darkova iz studentskih dana, pre nego što smo prekinuli. A ova kasnija? Pisma, mislim. Čoveče, što me bar sad ne ostaviš malo na miru? Da. Ja sve znam. Ne znaš. Tebi je samo pošlo za rukom da mi sve u životu pokvariš. Pa da, gospodice, naravno, 41. godine nije išlo u emigraciju. Znaš ti zbog koga mi nismo otišli, zbog koga smo ostali u zemlji. Da, gospodja je smatrala da ja treba da pravim političku karijeru, jel da? Gospodja je smatrala da ti treba da praviš političku karijeru. Ja smatrala. Da, hajde, da. Laži se. Samo se ti zavarava. I znaš ti zbog koga smo mi ostali u zemlji, zbog koga nismo otišli u emigraciju. A što se tiče te političke karijere, pa istina je da pre rata nisi imao bolju šansu. A pa, bio sam mlad, što? Da. Hoćeš da ti sad nešto kažem? Hoćeš da ti kažem
za razliku stvarno istinski iskreno. Ja sam Darka posle njegovog dolaska iz Francuske 40. godine viđala mesecima. Ha? Kaži, kaži, je li tako? Čačo, Čačo, molim te. Ha? Lažeš, lažeš da nisi znao? Znao si, znao si, znao si, znao si, znao. Ja sam znao da ste se voljeli, ali kasnije ništa nisam znao. Znao si i da je on prestao da dolazi odmah po okupaciji. Zbog mog ulaska u vladu, je li to bio razlog? Sećaš se kad si otišao u Berlin 42. Sad, godine? Sad, molim te, čemu taj razgovor? Molim te, čemu razgovor, Tane? Jovane, meni je večeras naš život tako jasan. Ali tako jasan. Da mislim da bi mogla kafenim kašičicama da ga izmeri. I zašto mi izbegavamo taj razgovor, a? Zašto mi izbegavamo taj razgovor? Pa ja, Caco, ja ne mogu više ovako. Preko sutra definitivno odlazim na selo. Da, Caco, da! Da. Ja sam bez jedne reči objašnjenja prestao da se viđam s njim onoga dana kada sam pročitao da je postao član Nedićeve vlade. A s tobom sam ostao. Dolazimo vamo krišom. A ipak uživam nekakvu njegovu zaštitu. Pa našto to liči? Jednu reč, kaži, ja idem s tobom. To se tebi samo tako čini. Zašto mi se čini? Zašto? Pa zato što je ta naša ljubav, Caco, propala još na samom početku, jeste. Možda još s onim gramofonom. Zbog tvoje oholosti, jel? A on uvek je tu bio, Jovan, sa svojom psećom odanošću i upornošću. Ja nisam izdržao. Sklonio sam se. Mislio sam da je on tebi potrebniji. Mislio sam da će joj nekako lakše moći da se snađem. Ah, znam. Fair play, jel? A ja kao da ne postojim. Ostavio si me Jovanu. A ja s njim godinama živim kao s nekim bratom. Ne, Caco, ja to nisam hteo. Nisi hteo, ali ja sam svoj život upropastila zbog tebe, Darko. Caco, ja sam želeo najbolje. Tek tamo u inostranstvu shvatio sam da je sve ispalo naopako. Da smo svi nesrećni, i ti, Jovan, i ja. Vratio sam se u nadi da će ta greška moći da se popravi. U agoni cijele Evrope. Činilo mi se da je to jedina svjetla tačka kojeg se treba uputiti. Ja mu 41. nisam dala da odemo iz zemlje zbog tebe. Sada, nemoj da mi prebaciš. Ja ti ne prebacujem, Darko. Ja samo tebe čekam. Čekam te ko neka šiparica. Cacu, shvati. Shvati jedno, Cacu. Mi smo svršili svoje. U ovom vrzinom kolu mi smo svršili svoje. Ne vredi se otimati. Ne vredi izigravati velike strasti, Caco. Mi smo već mrtvaci. Darko, ja idem s tobom na selo. Caco, ne idem. Idem, nemoj da me puštaš više. Nemoj da me puštaš više. Ne puštaj me više od sebe. Ne puštaj me više. Ti si sve to znao. To si znao. To ti je Darko ispričao onog dana, 43. godine, kad si ga zvao zbog mene. Znao si. Dobro, kakav je to način? Zar nisi mogao da mi napišeš pismo? Neko šalješ žandare da me stražarno sprovedu u Beograd i to zbog čega? Darko, zvao sam te zbog važne stvari. Ja i sam osjećam da je trebalo da se objasnimo. Ali u svoje vreme, Jovane, pre našeg definitivnog razvoja. A tako misliš? A ti? Zvao sam te zbog Cace. Jovane, ja govorim o našem razlazu. Ipak je trebalo ti prvi da učiniš korak. Bili smo
neki vajni drugo. Čekaj, da se bar objasni. Čekaj, molim te, čekaj da ti objasnim. Pa ja znam šta ćeš reći. Ti ćeš reći da su ljudi kao ti žrtve, žrtovani talci koji su najviše pomogli da se sačuva srpski narod. Baš je tako, ali sad to nije važno. Da, divna advokatska odbrana, samo ona je fiktivna, Jovan. Niste sačuvali narod, niste. Komunisti su krivi, traži se samo red i mir. Vidiš, ja skidam kapu onima koji nisu skrštenih ruku gledali kako Hitler ceo svijet vodi na klanicu, a vi mu pomažete u tome. Ja sam u prvom redu antikomunista. Čekaj, a trula Evropa? Zar je i ona komunistička? A vidiš i ta trula, ta senilna, kako ti kažeš, i ona se digla protiv bezumlja, na čiju stranu si ti tako glatko Ma stao. Idi, molim te. I ne samo što si stao, nego... Nego šta? Otišao si u istaju. Znam, to je teška reč. Ne pogađa me. Da, ne pogađa me. Ti se sakriješ i izigravaš superiornost. A ko je sasvim čist? Reci ti to meni. Ti lažni hrišćanine. Ja sam kao svaki filozof hteo svoju teoriju da primenim u delo. Na, baš si pogodio čas. Zašto? I ja se pitam zašto. Ostalom, još onda pred rat bilo mi je jasno da ćeš tako postupiti. Darko, ostavimo to. Sad tebi to mogu da kažem, jeste. Mnogo se posle toga izvitoperilo. Napravljene su katastrofalne gluposti. 42. a naročito ove godine. Moglo je nešto da se spreči. Nisam sve doznao na vreme da bih to sprečio i to me grize kao čoveka. Jovane, ti se već mesecima praviš lud za glad, za jevreje, za logore, za masovna streljanja. Pa nije to glavno. Nije to glavno. Glavno je da smo spasavali čitav jedan narod čiji je nacionalni identitet bio ugrožen, shvati, razumeš šta to Jovane, znači? Jovane, ja sam se s tobom razišao prve godine okupacije. Dobro, tada nisi mogao sve da predvidiš, a kasnije? Pa šta kasnije? Da sam dao ostavku u vladi, bilo bi još gore. Ti ne znaš šta se sve spremalo. Evo, to i kaži, plašio si se za svoju kožu. Ma, budi bar sad iskren, Boga čekaj. Me. Ko si ti da ti meni budeš sudija? S kojim pravom? Šta si ti učinio za ovaj narod? Nisam ga lagao. Nije ubijao. Ne. Sakrio se čovjek u mišiju rupu i sad daje ocene o ishodu događaja, kad su događaji već jasni. Ishod njihov jasan. Znam da nije tebi, ja bi verovatno već bio mrtav. Ali dozvoli, to nije bitno. To tebe ne opravdava. Svako ima svog kućnog jevrejina. Ti stalno hoćeš mene da srozaš na neke moje lične pobude. To nisam rekao. Jesi, mislio si. Dobro, prestanite već jedna vas dvoje s tom igrom. Najpred caca sada mi ti prebacuješ. Kakve lične pobude? Zar treba da se legitimiše? Molim. Ja sam cacu voleo. Voleo sam i otkad znam za sebe. I možda tebe. U to nikad nisam bio siguran. Razišli smo se još na studijama. Ostalom, to je onako nevažno. Da, za tebe to nije važno. Ona i sad tebi tera inat s ovim novim ljubavnikom. Evo, našla je tamo nekog veslača, Rmpaliju. Evo, vidi bika. Izjavila je juče da će se udati za njega. Kakva je luda, to će i učiniti. Ja sam mislio, znaš, zato sam te evo zvao. Kako? Slušaj, Darko. Ako bi se ti sada vratio sa sela... Pa Jovane, pa... Čekaj, molim te, čekaj. Ako bi se vratio sa sela i porazgovarao s njom... Jovane, čekaj, ne, molim Jovane, te, Jovane, čekaj, Boga molim znaš. Te da ti objasnim. Moraš da mi pomogneš. Sve to nije važno, ali ja ne mogu bez nje shvati. Dužan si da mi to pomogneš. Molim te, pomozi mi posljednji put u životu. Pa Jovane, pa ti si... Ma Darko! Darko, čekaj! Velika si ništarija.
Ne znam koliko meseci već sedim ovdje na selu. Zbog sedam je prošlo svi mi u suviše živimo od onoga što je prošlo zbog toga. Srljamo u prošlo, sjećaš se. Ima na imanju jedna senica od belog, valjda brezovog drveta, to jest ona je bila. Ona je bila taka kad smo se mi još deca nas dvoje, naravno sa neizbežnim Jovanom. Za vreme izleta sakrili od jedne strašne kiše pod njem topli. Topli krov od slame. Ainsi toujours poussé vers de nouveaux rivages, dans la nuit éternelle emportée sans retour, ne pourrons-nous jamais sur l'océan des âges jeter l'ancre un seul jour? Sve se više vraćam toj senici. Zato što mi se čini da te volim od tog dana. U stvari, ranije je počelo kad je tvoj otac premešten službeno u Beogradu, pa su se naše porodice upoznale. A ti nisi dozvoljavala u društvu da mi se dečaci smeju zbog mog slovenačko-srpskog jezika. Volim te. Valjda još od onog incidenta sa gramofonom. Volimo se od prvog dana. Od prvog dana kad smo se sreli. Darko. Ali senica je simbolična u 100 smislova. Sve moguće vojske od 41. Okupatori i partizani sedeli su u njoj ovih godina. Neko je od njih i zapalio senicu. Sad je to gonda gara iz koje štrči nekoliko crnih stubova. Ona mi liči na našu ljubav, na naše živote, na moj pre svega i na sve. Jedino sam dobro učinio što sam otišao iz Beograda. Ali to sam učinio na kraju. Možda čak posle kraja. Kao mrtav čovjek. Kao mrtav čovjek. Jadni dar. Jadni. Svi smo mi mrtvi. Sve je jasno. Sve je jasno kao pisati sto sa urednim fijokama. Kao ova biblioteka. I nju će mi razneti. Šteta. Bilo je interesantnih unikata. Daj Bože da dospeju pametne ruke. Bila je lepa u mladosti. Kod lepe žene dirljivo je što ne zna kada ostari, pa i dalje koketuje, zavodi ljude.
da kažemo nešto jedno drugom? Nemamo šta da kažemo nas dvoje jedno drugom. Jel' tako, mužu moj? I rastaćemo se za večite vremena. I nikad nisam uspio da joj objasnim šta mi ona znači od detinjstva. Neka se to već jednom svrši. To je ona rekla. I to. Bože, od detinjstva. Darko, caca, kada to čovjek izgubi samoga sebe, kada čovjek izgubi samoga sebe, kada to čovjek izgubi samoga sebe. Da. Srećna će se zemlja zvat.